Nekolicina je na vreme odvezla kamione. Drugi to nisu mogli. Neki nisu ni hteli da beže i bili su spremni za raspravu. Nekome je oduzeta sva roba. U akciji učestvuju gradski inspektori, javna komunalna preduzeća i komunalna policija. Pružamo asistenciju, to jest pružamo pomoć prilikom legitimisanja i štitimo inspektore koji rade posao. Ujedno, pošto ih ima malo, a nas trenutno ima više, pišemo kazne za nepropisno parkiranje, izloženje nelegalne robe i prodaju iz kamiona. Nakon udaljavanja prodavaca i odnošenja njihove robe, zelene površine nasipaju se humusom, ograđuju i oplemenjuju zelenilom. To bi trebalo da spreči povratak na staro. Opravdanje za kršenje propisa, prodavci najčešće obrazlažu tvrdnjama da od prodaje žive i da nemaju kud. Svi ovi ljudi imaju alternativu, znači njima je data alternativa da prodaju iz kamiona na Kvantaškoj pijaci ili na veletržnici, a da robu koju žele da prodaju ovde na pijaci na malo mogu da prodaju na pijačnim tezgama. Oni žele da iskombinuju te dve stvari, a to je na ovoj lokaciji nespojivo. 40 kubnih metara robe, uglavnom ona koja je u prodaju dospela iz kontejnera, poslato je na deponiju u Vinči, a zemlja je nasuta na oko 2000 kvadratnih metara prostora koji više neće moći da zauzmu nelegalni prodavci. To je, kažu u gradskoj upravi, još jedan korak ka konačnom rešenju problema nelegalne prodaje na Vidikovcu.